Znači, Rusi treba da obrate pažnju ovde na narod. Šta je stav naroda? Ja govorim samo konkretno o Kosovu i Metohiji. I to im stalno govorim. Šta je stav kada Rusi kažu mi ćemo podržati stav Srbije? Ja samo pitam, a šta je stav Srbije? Da li je stav Srbije Aleksandar Vučić, čiji plan o Kosovu ne znamo, ili je stav Srbije stav Srpske crkve, stav srpskog naroda, stav čak i srpske opozicije? I ja zagovaram da je stav Srbije ovo, a da je ovo stav jednog ucenjenog čoveka i da to ni na koji način ne treba da obaveze Rusiju. I to je sve što ja u tekstovima koje pišem, a ne pišem ih, skriveno ih pišem pod svojim imenom i upozoravam ih na još jednu stvar, da će oni ovdje imati situaciju kao što je Milo Đukanović uradio u Crnoj Gori. Ja na taj način branim Srbiju, ne branim ja ruske interese. Suviše sam ja mali čovek i igrač i bilo šta da bi ja branio ruske interese na Balkanu. To je smešno. Ponavljam, Rusi su ozbiljna država koji imaju svoje institucije, koji sarađuju sa institucijama države, ne sarađuju sa opozicijom. Rusi nigde nemaju kontakt sa opozicijom. Zašto bi u Srbiji imali? Ali to što neko ima prijateljske odnose sa Rusima, što voli rusku kulturu, rusku umetnost, što poštuje rusku crkvu, što voli tradiciju, što na kraju kraja voli Dostojevskog, jer to znak da si ruski špijun ili da radiš. Kako ja sam juče i tražio od Vučića, pošto mi njegovi mediji optužuju, ali ne da nisam, nego da jesam. Pošto on sve zna i pošto njegova služba sve zna. Pa evo ti imaš papire, vjerojatno imaš sve. Pa pokaži da jesam. Ali zašto je ovde u ovoj zemlji dozvoljeno da budeš, da voliš i Ameriku, i Nemačku, i sve zemlje možeš da voliš? Samo je zabranjeno da imaš stav prema Rusiji kakav ga ima većina naroda. Vi znate istraživanja šta kazuju. To ne govorim ja, Đorđe Vukadinović ili drugi istraživači. 70% naroda je ovdje ima takav odnos prema Rusiji. Ja sam deo naroda, nisam ništa drugo.